I onda kad smo krenuli, kad su bili ti komentari, mi smo rekli ne, nećemo naružiti ništa, samo ćemo oplemeniti ovaj prostor, napraviti ga lepšim. I mislim, čini mi se da se već sad vidi da to jeste ulepšano, već sad izgleda to pristojno, a bit će još bolje za nekih mjesec dana, još lepše kada uradimo ovu glavnu stazu. Tu malo stojimo zbog elaborata i svega onoga što trebamo dobiti od Zavoda za zaštitu spomenika. Mislim da će i to za nekih desetak dana krenuti, dakle sredstva su obezbeđena i za podizanje ovog zida i za ovu glavnu stazu, za taj peščar, nažalost. Malo je tu sada oko te papirologije zastojali smo, ovo sve van toga uradili vrlo brzo i ja nisam očekivao, mi smo govorili o onom septembru, oktobru, ovo će biti mnogo, mnogo brže završeno. Radimo intenzivno na priključenju ovih svetiljki. Evo upravo ljudi rade to. Da, da bi one već sutra uveče valjda zablistale, dakle sad svaku trebamo da povežemo za glavni vod. Ali mislim da će sutra uveče to biti gotovo, inače su prelepe, ja sam, pošto su to određivali drugi, imao sam malo onu dozu skepse kako će to izgledati, a mislim da izgledaju prelepo, vidjet ćemo kad baci to i tu svetlost. I a ove ja na ulazu tamo su nešto drugačije? Da, one su drugačije, to je ta glavna staza. Sad tu ima onog staklenog dela, pa se već pitamo kad to neko polomi kako ćemo to menjati, a sve ovo direktno iz Minel Šredera, direktno iz Brisela, pa smo i to, rekli smo, malo čekali zbog carina. Tako da, eto, ajde, neka bar to čuvamo, pošto će biti teško da dolazimo do tih rezervnih delova, rezervnih svetiljki, ali svakim danom napredujemo, od ponedeljka ćemo da krenemo onu glavnu stazu, radit će dve ili tri ekipe i mislim da će onu veću stazu, dakle ne onu glavnu, nego ovu pored kanala, i mislim da će i to za dve radne nedelje biti završeno i onda će ostati samo ovo, kažem, što je vezano za Zavod za zaštitu spomenika, i mi otprilike našu misiju ovde završavamo. Kroz taj elaborat bit će dato i kako ćemo izvući ove trotoare, dakle prekinuli smo ih tu gde su iskopine. Ali ajde, neka prođe još i jul mjesec pa ćemo vidjeti dok smo stigli, a idemo vrlo brzo, ovde će uskoro početi da se radi ta skulptura koja je zamišljena umjesto one fontane, ili će biti sastavni deo tog plana, o tome već odlučuju drugi, ali mislim da radimo dobro, mislim da su ljudi zadovoljni, evo i vi pitate nekog, ja sam tu stalno, niko mi još nije rekao da sve ovo što je rekao i ovaj dedica malo. Tako da eto, napredujemo i zadovoljni smo. Vidim da ste čak i korpe za smeće oko stajališta stavili. Da, pa to smo možda trebali ranije, stajalo je to nekih 20 dana bez tih korpi, ali trebalo je i vremena da uzmemo izvođača, da se to krene, da se urade, da stignu. Dakle, to je iz onog kompleta, onih 80 komada koje radimo za Kej, dakle to je isti će tako biti na Keju. Nismo tu nešto posebno izmišljali, mislimo da su to pristojne lepe kantice, samo da se poštuje, uklapaju se ovaj ambijent. Tako da, eto, stvaraju se svi uslovi. Danas smo razgovarali sa projektantima da se već krenu u nabavku klupa. Oni imaju nešto zadato, dakle, od strane Zavoda za zaštitu spomenika. Biće dosta klupa. Da to budu kamene, one postolja, pa da onda idu ove dozgo daščice. Trebalo bi da bude 30-32 klupe, dakle bit će toga dosta ovde da može da se sedne, da se odmori. Tako da želim da i to ubrzamo, jer smo ovde završili ove staze i već trebaju klupe. Mi smo ovo postavili privremeno, ovo što imamo čisto da može da se sedne, ali trebalo bi da te klupe izgledaju potpuno drugačije i da krenemo u nabavku, dakle nekih 20 dana će opet trebati da... Pa će se deca ovako igrati i uživati ovde. E sad, ovaj park je jedan segment i jedan veliki projekat. Paralelno sa tim, čemu se divimo svi mi koji imamo nešto više godina, je ova hrabrost kojom ste ušli u konačno sređivanje kanala. Ja sam malo pre s jednim starim Piroćancem razgovarao i on me podsjetio ili mi rekao da je pre 60 godina taj kanal imao bistru vodu. Dakle, posle 60 godina, u vreme kada je Boban Tolić direktor javnog preduzeća Komunalac, ovo će ući u istoriju.
Dobro, jeste to onda, jeste nešto se radili te 2002. godine. Pokušavalo se, eto, mi sad opet radimo taj pokušaj. Ja verujem da će to biti u redu, mada evo onaj deo dole je potpuno čist, ne znam da li ste snimili. Sad ću da snimim to, da. Ovaj, on i ovako bez vode izgleda prelepo. Ja sam razmišljao da dole isto neke cuke stavimo, spustimo stepenište, tu ljudi šepio da deci igraju futbal ili ovako da se voze. Ako na kraju ne uspe ta voda, ali mislim da će da uspe. Mi bismo i ovaj deo završili, ljudi imali smo opet to loše vreme, nažalost. Sad se čistit ćete ovaj deo sam. Da, dakle od ponedeljka da to malo prosuši, pa ćemo od ponedeljka i ovaj deo. Dakle, do kraja naredne nedelje će celi kanal biti završen. I tu stajemo, dakle, završeno i gotovo. Dakle, ovo što radite izaziva veliku pažnju. Vidim, je li ovo vaše automobil tamo? Da. Ovo izaziva veliku pažnju. Vidim da je i PIK kanal tu, snimit će i oni. Očigledno da ovakvim stvarima treba pružati podršku s obzirom da se u ovom našem gradu događaju neke čudne druge stvari koje minimiziraju sve ovo što radite. A možda je to pokušaj da se minimizira, ovo se ne može minimizirati. Ovo se vidi, teo to neko da... Onaj bazen, tako je. I ja bih želeo da ovakvim stvarima pričamo, da čak i u ovome da nalazimo neke zamerke, da se oko toga sporimo, a da ne radimo ono. Eto, što vi pominjete, nisam ja više za tu priču, za taj film. Bilo je to davno. Ajmo svi zajedno da bude bolje. Tako je, bilo je to davno kada su bile neke dve ideologije, kada se tu rvalo, borilo. Mislim da je to vreme davno prošlo i da sad trebamo raditi ovako neke lepe projekte, ostavljati nešto lepo iza nas. A sad na kraju sudi narod kako će on presuditi i koga će on posle birati ili ne birati. To je daleka priča i priča za neko drugo vreme. Nije to profesionalna tema. U ovom teškom vremenu, sada da ne filozofiram mnogo, ali postoji samo jedna ideologija. To je Pirot i to je Srbija. Tako je, Pirot, Srbija, raditi, eto, konsolidovati budžete. Mi smo naš konsolidovali još za ono moje vreme, 97. 98. I dalje je taj budžet odličan, i dalje ima suficit. Eto, Aleksandar će da konsolidovati ono gore. Oni rade nešto po Srbiji, mi radimo u Pirotu, neko valjda radi nešto u Zaječaru, neko u Dimitrovgradu. Sve je to potrebno da na puno mesta se toga uradi i da onda, kažem, eto, cela Srbija izgleda lepo, a mi pre svega da gledamo ovo naše parče ovde. I da nismo zluradi, već da poštujemo ono što je dobro. Ma nema zluradosti, niti ja ovo pričam da bi nekog kritikovao, niti da bude zlurado, nego da, eto, samo malo promenimo način razmišljanja i da radimo nešto što stvarno ima smisla, jer sve drugo je besmisleno i brzo dosadi. Ovako nešto ne može vam dosaditi, a ono, rasprava, prazna priča, to može dan, dva i to je posle dosadno. Sutra uveče palimo svetiljke. Daj Boži da dođemo ovde da ih vidimo, mislim da ćemo uspjeti. Hvala lepo. Hvala.